Ajde, pek. Kako se peku palačinke? Dosta! Mrdaj, mrdaj. Sledeći palačinjak je za gradu. Ajde. Ja ću da mu stignem. Ti tada ovoliko dovoljno. Da. Gdje dok kreše? Tako. Ti će neći. A će ovi biti debeli palačinci. Ja se izvinjavam, to su vaši sinovi peki. Grado, mahni. To smo mi, mama, pekli. Svaka čast, bravo. Ajde, mešaj, Grigorije. Grigorije, mešaj tu. Ne, to i dok smo pocetili. Evo, mešaj. Grado, stavi ravno. Ravno, Grado. Ovo je Šta radiš, Grado? Grado, šta radiš? Ti se dovoljno. Manje. E tako. Ajde, treba da se okrene palačinjak. Ajde se okrenu palačinjak. Ja hoću palačinjaka. Ajde, mrdaj, mrdaj. Bravo. Ravno, ravno, ravno. Ti će ovdje ne sme. Ne smije, da. Da. Dosta. Još malo. Zato što je... Ajde, dosta. Ovaj palačinjak je za mene. Ajde. Pazi, pazi, sad ruče. Ovaj palačinjak je Još, za mene. naspi još malo. Dobro, Ovako. e tako, da, ajde. Dobro, ajde, Grado beži. Sad ja. A ovako neću samo ja da pečem. Mahni, Glige. Ćao. Mahni, Grigor. Ćao.